Nešto dogovorili smo se da se vidimo ovde i da ovo bude simbolika početka priprema našeg šampiona Uroša Mijalkovića, međutim ovde sam zatekao predivnu atmosferu, mnogo dece, o tome ćemo nešto kasnije pričati, s tim što i Uroš i ja smo se složili da je dobro da ova deca sanjuju Urošev san i da jednog dana makar neko od njih bude tamo gde je on. Ajmo Urošu najprve. Pa evo, prvo odmah da se ispravim, to su dva šampiona, Marko Rajković je tu, on je zauzet. Dobro, ali Uroš je... Pošto on student DIF-a, njemu sam dao zadatak da me menje, da radi sa onim najmlađima koji će naslediti Uroša Jankovića. Izvinjavam se, Marko. Tako da, pa ništa, mi smo krenuli sa pripremama, dali smo Urošu malo slobodnog vremena da završi oko ispita. I samo on zna i oni ljudi najbliži koji su oko njega koliko on napora uložio da uklopi fakultet i sport. Da. To je jedna nemoguća misija bila. On je učio noću, spavao je po 5 sati maksimalno, nekad i manje. Nije ga bilo mesecima u Srbiji, znači to su bile pripreme, takmičenje, međunarodne pripreme, takmičenje. Dobio je status međunarodnog razreda, svako ko ne veruje neka otvori Sportski savez Bilten najnoviji i tu je Uroš Mijalković dobio međunarodni razred, znači to je ispod Emira Bekrića rang. On je osvojio zvanično peto mesto u Finskoj sa seniorima, zvanično peto mesto do 21 godine u Portugalu. Imali smo, mogu da kažem, do sada blistavu godinu, iako nam je dva puta izmakla medalja na tom evropskom prvenstvu i kada ste četvrti ili peti, to niko ne piše, a to je ogroman rezultat. Uroš je puno trenirao, imao je peh na najvećem takmičenju u Istanbulu, kada se ona norma za evropske olimpijske igre u Baku ostvarivala da izgubi u prvom kolu takmičara od kojeg nikad nije izgubio u životu, od Mađara. Od koga je bolje, ali to je sport i nažalost imali smo samo jednu, nisu bili više turnira za tu normu, da je bilo više turnira, ta Premier Liga koja se boduje, on je u top 10. I kažem, tu ne može mnogo da se filozofira, VKF Site for Karate Federation, otvorite ranking listu, do 21. godine Uroš je u top 10 na svetu, znači trenutno je 10. na svetu na toj rang listi, mi se mnogo ne hvalimo time. Mi mnogo treniramo, Uroš puno uči i pokazujemo mladima koji je jedini put do uspeha. Znači, put do uspeha je kroz puno, puno rada. I ako neko priča da je sport nebitan, a mnogi u ovom gradu pričaju da uzalud trošimo pare na sport, neka pogledaju Novaka Đokovića, koliko je njegov uticaj bio istorijski uticaj, slobodno mogu da kažem, u kompletnom rejtingu njegovom, koliko on Srbiju posle svih ovih dešavanja, kažem, podigo slobodno na noge, u svakom smislu svoj Wimbledon, i tada se svi setimo naših sportista, a imaju onih mnogo koji ne vole sport, koji se nikad ne bavili sportom i ne shvate, ali tu već ne možemo da utičemo. Ja samo mogu da kažem da, evo Danica, koja je, tu smo sa sledećem, je otišla na evropskom prvenstvu, samo krenuli smo stepenik više u istoriji, to slobodno da kažem. Krenuli smo, počeli smo da idemo na evropske i svetska takmičenja. To je mnogo. Uroš je imao evropsku medalju u Azerbejdžanu, sada je u seniorskoj reprezentaciji, Danica je na evropskom prvenstvu, bio Nikola Lilić, i to je ogroman iskorak za pirotski sport, ne pričamo o sportskoj infrastrukturi, znate da ćemo biti, da ćemo imati školsku olimpijadu najvjerojatnije za nekoliko godina. Da, stvoreni su uslovi, iz tih uslova evo, dolaze ova dečica koja ulaze u sport i Uroš, ja sam malo pre u razgovoru s njim, njemu je bilo neprijatno rekao da je on naš pirotski Novak Đoković, po onome kako radi, po onome kakav je kao momak, po onome kakve rezultate postigao. Kakav je primer mladima. Upravo tako, da, tako da u našim lokalnim i srpskim, Novak je u svetskim relacijama, mi se ponosimo i dobro je da bude još Uroša Mijalković. Pa jeste, nažalost, u našoj zemlji Karate Savez ima vrlo loš odnos sa novinarima i ljudi ne znaju koliko je karate u stvari kvalitetan sport, koliko je masovan. Ako da je Uroš sad osvojio tu vizu za evropske olimpijske igre, ja vam kažem da bi se on tu umešao za medalju. Svi ovi protivnici po 8 su išli u kategoriju, znači top 8. Ovaj Turčin, kako se zvaš, Aktaš, je osvojio medalju. Znači, Uroš je zadnji put na prvenstvu u Turskoj, na Istanbul kupu, radio 3-2 izgubio, vodio je celo vreme. Znači, tu su negde. Ima on kvaliteta. Tokio su olimpijske igre uz 2020. Nama je to krajnjici sa njim. Japanci rade ozbiljno da uvedu karate u olimpijski sport, pošto imaju pravo, to je najnovija vezda, jedan sport njihov uvedu, to će biti karate, jer oni tu najviše osvajaju medalje.
i za čas ta slika može da se promeni, da. I mi steknemo odjednom, kao što je tekvando koji je mnogo, mnogo nemasovniji, mnogo nekvalitetniji. Mi smo se čak jednom vreme razmišljali sa Urošem, tražili su iz tekvando federacije, on ima strašno dobre noge, radi se tamo nogama, da ga prebacimo baš zbog tih olimpijskih igara, ali za sada kako stoje stvari ovde će biti sve u redu i nećemo menjati našu taktiku i stvarno Uroš ima potencijal za velike domete. I ono što ste rekli, najbitnije je da on primer mladima kako teškim putom dođe do nekog cilja u životu. U ovom drugom delu godine, ja sam pitao Uroša, očekuje ga premijer Liga, Uroš, ali i ovi naši ostali, koji su ciljevi? Karate klub Proleter i Uroša Mjelković? Ja sad iskreno kažem, nama je strašna bitka bila Uroša da zadržimo. To niko ne zna kakve on lično pritiske, kakve on razgovor imao, kakav sam ja imao razgovore. Zvali su ga drugi. Oni šestako su dva najbolja mlada takmičara u Srbiji, znači nema, to je budućnost srpskog karatea, 20 godina imaju, tako da možete zamisliti kakav je tu pritisak bio da ostane. On vežba u Beogradu, samo ja znam kako smo mi to sve izboksovali, da. Na sreću zbog mojih karate veze, jer je Koroponovski nenad predsednik karate federacije Beograda, moj dobar drug, zajedno smo bili u reprezentaciji, tamo je i Marko Rajković, tamo će ići sad i Miloš Nikolić koji je upisao Policijsku akademiju, a rade za Pirot. Znači, oni su registrovani za Pirot, bez ikakvih uslova su nas Beograđani prihvatili, stvarno odlična saradnja. I što se tiče kalendara, sad je zašao kalendar. Uroš će imati vrlo tešku godinu. Nama nema evropskog i svjetskog prvenstva, pošto je kod nas to na svake dve godine. Pomenuo je tu premijer ligu koja će biti užasno jaka. Premijer liga je svjetsko prvenstvo, znači svi dolaze. Počinju krajem septembra turniri. Mi ćemo pre toga imati Italiju i Mađarsku, jer to su najbolji turniri što se tiče suđenja. Tu ne kradu sudije kao kod nas. Tu će ostali naši šampioni. A premijer liga, ona najbitnija je, znači to je Istanbul, Frankfurt, Nemačka i ona treća za koje se mi nadamo da ćemo, bar ja i Uroš da idemo kao karate klub Proleter iz Pirota, to je Okinawa, Japan. Troškovi će biti malo velike, ali to je jedan put u životu, to će biti jedno pravo svjetsko prvenstvo. I ako Bog da, evo, mi smo već pojurili malo i sponzore sa strane, nadamo se da će i Tigers Tires i još neke firme, javna preduzeća pomoći da nađemo makar karte za mene i za njega. Mi ćemo sami platiti tamo troškove spavanja, ali na Okinavi pojaviti se pred olimpijske igre, tamo je kolevka karatea. Ako vam kažem, ako skupimo sredstva, Uroš će biti jedan od kandidata za medalju, tako da planiramo da uđemo tu u top 10 i to će biti naš krajnji cilj u toku ove jesenje sezone.